E, petak 13. i treća poslednja runda dijaloga pozicije i pozicije, da tako kažem, uz posredovanje evropskih parlamentaraca. Ko dolazi iz Brisela, to je poznato. Zna se i da će predstavnici vlasti učestvovati u tom dijalogu, ali ko će sedeti sa suprotne strane, to ćemo još videti. Naše pitanje je da li je moguć kompromis oko izbornih uslova. Hoće li se zakopati ratne sekire ili će deo opozicije istrajati u nameri da bojkotuje izbore? Kakav je učinak evropskih parlamentaraca i koliko Rihtera trenutno trese političku scenu Srbije? U goste smo pozvali ovoga jutra narodne poslanike SNS-a i DS-a, Vladimira Orlića i Radoslava Milojičića. Dobro jutro, dobrodošli i hvala vam što ste ovde i što ste pristali da razgovarate i između sebe i za naš program. Vas pitamo da li je moguće dogovor vlasti i opozicije oko izbornih uslova. Pa recite i vi šta mislite. Dakle, ajde za obojicu pitanje. Dakle, kakav je učinak evropskih parlamentaraca u posredovanju vezano za dijalog između vlasti i opozicije? Generalno, ako se pogleda šta se dešavalo na prethodna dva sastanka, ovo će sada u petak biti treći, postoji nešto što mi vodimo sve vreme kao svojevrsnu tablicu dogovorenih mera i tu se odmah i evidentira određeni stepen ispunjenosti. Vidjet ćete već sada u petak kako neće biti ni jedne jedine aktivnosti, ali bukvalno ni jedne, da se tiče vlade ili skupštine na bilo koji način, a da nije već ili u odmakloj fazi realizacije ili već u potpunosti realizovan. Dobro, na što ste onda ponosni, a oko čega ste uspeli da se sporazumete? Pa sve je tu važno. Dakle, pre svega činjenica da se taj dijalog odvija u skupštini. Sećate se sigurno da smo mi sve vreme slali poruku. Politički dijalog se vodi u skupštini. Tvrde da političari ne treba da idu u skupštinu, da ne treba da na tom mestu razgovaraju. Oni ne govore prave stvari. Videli ste u ostalom šta misle o skupštini ti koji te poruke šalju. Oni su pre dva dana pokušali skupštini da razbiju vrata ulazna. Ove Boško Obradović je tamo udarao zastavom Srbije koje je koristio kao motku. Daleko bilo da razbije ulazna vrata. To je neki odnos prema skupštini koji pokazuju oni koji neće da razgovaraju u nacionalnom parlamentu. A što je pogrešno? Dakle, naša poruka je bila i dobro je što su to mnogi razumeli. Dakle, kad kažem mnogi, mislim na kompletnu parlamentarnu većinu, ali mnogi i parlamentarne i van parlamentarne opozicione stranke, da se tu eventualne nedoumice razrešavaju. I više stvari je dogovoreno tokom tih sastanaka i te su stvari implementirane umeđu vremenu. Tiču se i biračkog spiska i različitih zakona. Mi danas, bukvalno na današnji dan, juče smo započeli, danas nastavljamo raspravu u Skupštini na temu onih zakona za koje je sve vreme ta strana koja je pričala nešto nije u redu sa izbornim uslovima, pa tražila da se nešto menja. Tražila da se ti zakoni donesu. Pa i nije u redu. Pa mislim na sve ljude koji se nalaze pod šinjelom Dragana Đilasa. A tu smatrate ideje? Pa oni se tamo nalaze. Dobro, pa pitam vas. Oni se tamo nalaze. Dakle, ali ako pogledate, oni su te stvari tražili. Oni su te stvari, nemojte, molim vas, svi da mene upristojite, nego dođite u Skupštinu pa glasajte za ono što ste sami tražili. Ako imate političke hrabrosti, ja rekao bih da nemate. Dakle, tražili su da se te stvari promene, da se ti zakoni usvoje. Mi rekli u redu, nije nikakav problem, bit će sve to. I to je ušlo u skupštinsku proceduru. I mi sad o tome raspravljamo, oni neće ni da dođu. Mi ćemo o tome glasati ove nedelje i mi ćemo to usvojiti ove nedelje. Oni koji su to sve vreme tražili, neće se udostojiti ni da uđu u Narodnu skupštinu da glasaju za ono što su sami tražili. Dobro, znači, to je pokazatelj šta ko misli i kako se odnosi prema tome. Popisivali ste ovde sve na što želite da odgovorite, pa evo počnite da vam ne postavljam ja pitanje. Pre svega mislim da je jako nepristojno, ali navikli smo na to od strane Srpske napredne stranke gospodina Orlića i njegovog šefa Martinovića da kaže da je Demokratska stranka stranka koja ima 30-godišnju istoriju pod bilo čim šinjelom. Ja sam poslanik Demokratske stranke i zastupam politiku Demokratske stranke. Ja bih vas zamolio da me ne prekidate. Ja znam da je vama to teško, da ste vi... Ne, tamo posle samo vam pomažem. Da je vama pohvalno da budete nepristojni. Ja vas nisam prekidao. I ako možete da mi dozvolite da završim ovako, ovako se odvija dijalog i u Skupštini. Šta god bilo ko od opozicije želi da kaže, dobija salve uvreda od strane Srpske napredne stranke. I pre svega je dokaz evropskih parlamentaraca činjenica da u Srbiji nešto ne valja. Ne valjaju izborni uslovi, ne valja zasedanje u parlamentu, ne valja sve ono što radi Srpska napredna stranka i oni su ti koji su glavni odgovorni. Već 7,5 godina nijedni izbori, bez obzira da li su lokalni, parlamentarni ili predsjednički, nisu održani u normalnoj atmosferi. Imamo kidnapovanje Danila Bobića, imamo u Mionici je pretučen kandidat i Demokratske stranke Milan Gavrilović i kandidat Socijalističke partije Srbije. Brutalno su pretučeni. Imamo da Aleksandar Vučić sa 25% podrške. Koliko?
maltretira građane Srbije već 7,5 godina. 25% podrške. Imate od 100% građana. Izađe 50%. Od tih 50% imate samo 50%, to je 25%. Nadam se da znate matematiku toliko. Naravno. Sa 25% podrške vi maltretirate građane Srbije. Oterali ste u zatvor Aleksandra Obradovića samo zato što je ukazao da ministar Stefanović njegov otac izvoze oružje na nezakonit način. To u vašem slučaju ne bi bilo ni 1 ni 2%. Hoćemo li mi da razgovaramo normalno ili... Ja znam da to nije moguće. Ja se to pitam da li ćete da razgovarate normalno. Dakle, ja mogu da... Sad da vas prekidam, ali negde stvarno mislim da je potrebno, ja stvarno mislim da je potrebno da pokažete da možete. Dakle, pustite jedni druge da, za mene je lepo da se vi svađate zbog gledanosti, ali mislim da stvarno za vas nije pristojno. Ne, problem, ali kaže ima nešto sporno u vezi sa Narodnom skupštinom, pa dođite u Narodnu skupštinu pa uradite vi nešto kako treba. Što je udarate zastavom Srbije? Što razbijate vrata na Narodnoj skupštini? Je li to vaš odnos prema Narodnoj skupštini? Mi kao nešto radimo loše vezano za Narodnu skupštinu, a vi razbijate ulaz. Sada gospodin Milojičić. Kakav je to odnos naš, a kakav je vaš? Jesmo mi nešto uništavali, jesmo vikali, zapali. Jeste to vi radili? Ajde, ko je to radio? Čiji je to odnos prema Narodnoj skupštini? Dobro, mogu ja da postavljam pitanja? Ne, samo izvolite. Ali čisto kao čovjek priča o tome kako se odnosi, on to neko objasni. Pustite ga 3 minuta. Gospodin Orlić, ovo vam nije sednica glavnog odbora Srpske napredne stranke. Mi bar imamo glavni odbor, gospodin Milojičić. Vi nemate ni glavni odbor. Pa čekajte, ja znam da vi nemate stida. A to ste dokazali time što ste 6 žena iz medicinske škole u Ćupri oterali kući. Dali ste im otkaz da biste se vi, gospodin Martinović, zaposlili. Dobro, ali dok se obraćate gospodinu Orliću lično, on će vam odgovarati. Ja znam da vama nije... Gospodine Miločiću, pričate svašta. Što udarate u vrata Narodne skupštine? Pričam istinu. Što pokušavate da je zapalite? Pa jeste. U vrata skupštine nisam udarao. Udarao je Boško Obradović i juče je moj kolega u ime poslaničkog kluba Demokratske stranke Božović to osudio. I Demokratska stranka nema nikakve veze sa politikom Dverima i apsolutno smo protiv politike koju zastupa Boško Obradović. Kako ste protiv? Možete li da mi objasnite zašto držite Aleksandra Obradovića u zatvoru 3 meseca? Čoveka koji nije napravio nijedno krivično delo, već je optužio ministra policije Nebojšu Stefanovića da sa svojim ocem izvozi oružje. Šta se dešava u Krušiku? Gospodin je ukazao na kriminal. Gospodin je ukazao na kriminal i vi ga držite u zatvoru. Te ga u njegovim ludostima. Čovek upada u RTS, vidite za njim. Čovek hoće da razvali Narodnu skupštinu, vi ga pratite. Da li otac Nebojše Stefanovića pravni savjetnik u GIM-u? Rekla vam je lepo Agencija za borbu protiv korupcije sve što vas zanima. Agencija za borbu protiv korupcije, ono je sramno saopštenje koje je izdala Agencija za borbu protiv korupcije, gospodin Orlić. Vi ovo što radite, ne možete da opravdate pričom ja sam protiv Boška Obradovića. Pa čovek upada u Radio Televiziju Srbije, vi ga pratite u tome. Gledate tu te neke beleške, ali tu nemate odgovor na pitanje što ga pratite kada hoće da zapali Narodnu skupštinu. Gospodin Obradović, Demokratska stranka Boško Obradovića ne prati. Da li vi imate odgovor zašto je u 2013. godini izvršeno 23 napada na novinare, u 2017. godini 54 napada na novinare, a u 2019. godini je upaljena kuća novinaru iz Grocke. I to ste uradili vi, Srpske napredne stranke, jer vi niste politička organizacija. Vi ste kriminalno-politička organizacija. I to je dokaz svega onoga što Aleksandar Vučić, Srpska napredna stranka, radi u Srbiji već 7,5 godina. Mi smo najgori na svetu. I ne možete da imputirate Demokratskoj stranci ništa. Ali vaš Boško Obradović je tu kao novinarki. Nismo mi. Nije niko od nas. Mogu sad ja kratko samo da se umešam u ovu raspravu. Dakle, morate da znate da sve vreme dok pričate ovako u glas, apsolutno se ništa ne čuje. Ne znam šta je sa čovjekom. Dakle, ako je dijalog to da vi jedno, vi drugo, to, kako da vam kažem, nema tu mnogo priče onda. Mislim, lepo je što ste došli, ali hajte da pričamo o nečemu, jel može? Bilo bi lepo. Ja sam saslušao gospodina Orlića, čutao sam sve vreme kada sam ja krenuo da iznosim podatke. Pa da, ali vi se sve vreme njemu obraćate i onda... Ne, njega pitan kao narodnog poslanika šta radi Srpska napredna stranka. Ajde, iznesite lepo vi sve što imate sada, pa će onda gospodin Orlić vama da odgovori. Nema ništa sporno, možemo svemu lepo da pričam. Ja kažem što radim, evo sad raspravljamo zakon. Dobro, možda sam i ja pogrešno vas pustila da po tezama. Dakle, recite mi, ko je Dejan Nikolić koji će 11. decembra predstavljati vašu stranku na okruglom stolu? Dejan Nikolić je potpredsednik Demokratske stranke već 11 godina i on je određen u ime Demokratske stranke
stranke da predstavlja Savez za Srbiju ili Demokratsku stranku. I kao što sam rekao u početku... Da li je Savez za Srbiju ili Demokratsku stranku? Predstavlja Demokratsku stranku sa kolegama i Saveza za Srbiju. Dobro, a recite mi, dakle, koja je svrha toga kada imate treću rundu zakazanu za 13. decembar? Svrha je da se ukaže upravo na ovo što se dešava i sada kod vas u studiju, što se dešava već poslednjih 7,5 godina u Srbiji, na probleme koje stvara Srpska napredna stranka. Na maltretiranje, na kidnapovanje, da su zadužili Srbiju 10 milijardi evra, da ne možete da kažete ništa, da ne budete optuženi, da ne budete proganjeni. Mi imamo čoveka koji je 3 meseca u zatvoru, Aleksandra Obradovića, samo zato što je ukazao na kriminal oca ministra policije. Opet ne govorite. Ko je u zatvoru? Pa nije niko u zatvoru. U kućnom pritvoru. Pa što kućnom pritvoru? To nije zatvora. Šta je to? Što pričate takve stvari? Ja vam lepo kažem, potpuno ste dverizovali svoju stranku. I to je ono što je u potpunosti poražavajuće. Vi ne samo da ste prihvatili metode Boška Obradovića, vi ste prihvatili njegov sistem vrednosti. Pričati stvari koje su tekstovi iz tabloida Milovana Brkića. Bez ikakvog smisla, bez ikakve logike, bez ikakvog dokaza. Pričati čisto da bi se pričalo. A onda šta? Mehati vešalima po Terazijama. Je li to vrednost za koju se založe Demokratska stranka? Ali šta je to zašto se danas založe Demokratska stranka? Jeste danas Evropska stranka ili niste Evropska stranka? Ako imate situaciju gde s jedne strane imate Srpsku naprednu stranku koja vam spočitava da ste pod šinjelom Đilasa, a s druge strane ista ta opozicija vam spočitava da vašu stranku iznutra ruinira SNS i da ste pod kapom Aleksandra Vučića. Gde ste vi? Gde je vaša kapa? Šta se desilo sa Demokratskom strankom? Znate kako, meni je zaista smešno da bilo ko govori da je Demokratska stranka pod bilo čim šinjelom. Demokratska stranka je partija koja ima 30-godišnju istoriju. Demokratska stranka se zalaže za slobodu medija, za slobodu govora, za poštovanje različitosti. Demokratska stranka će biti stub odbrane svim mafijaškim delima koje sprovodi Srpska napredna stranka. Demokratska stranka se nije bojala ni Slobodana Miloševića 90. godina, ne boji se ni Aleksandra Vučića, ni Srpske napredna stranka. Koji deo Demokratske stranke? Dakle, da li je deo onaj koji je pod Lutovcem ili onaj koji je pod vam? Demokratska stranka nije ni podamno, niti je pod Lutovcem. Demokratsku stranku... Jeste se prebrojali? Demokratsku stranku čine hrabri, ozbiljni, slobodoumni i misleći ljudi. Demokratska stranka donosi odluke na danima. Naravno da imamo pravo da kažemo sa čim se slažemo i sa čim se ne slažemo. I uopšte nije tema šta se dešava u Demokratskoj stranci dok Srpska napredna stranka uništava sve čega se dotakne. Ajde da uzmemo 3 teme. Možemo da govorimo o vojsci. A šta vam je sa izborima, da vas pitam? Počeli smo od toga. Jeste dobili predloge zakona koje ste tražili sve vreme? Da li mogu da završim? Ne, evo, pričamo da se uhvatimo nekih stvari. Možemo da govorimo o tome da je Srđan Ristić, Guinnessov rekorder u vojsci Srbije, dao otkaz zbog male plate. Možemo da govorimo o tome da je prošle godine 80% pripadnika vojske Srbije kojima ste smanjili plate i smanjili dnevnice, napustilo vojsku na lični zahtev. Vojska je bila institucija sa najvećim poverenjem građana u nju. Danas se iz vojske beže. Da. E, danas su vojci, gospodine Orliću, pošto radite već na više školi medicinskoj Ćupri, od 800.000 dece koji su obuhvaćeni osnovnim i srednjim obrazovanjem. Sa jednim jedinim avionom. Danas ta vojska ima veće plate i vi za to niste zaslužili. Nema veće plate. Ima veće plate. Vi ste te ljude terali... A ima ili nema veće plate? Vi ste te ljude terali da nemaju čime da prehrane svoje porodice. Danas vojska ima i sredstva. Danas se, ove godine, tih ljudi neko seti za 20 godina od borbe 99. od otpora NATO agresiji. Vi, nije vam na pamet padalo 10 godina obeležite. 2009. ko je bio na vlasti, gospodine Miličiću? Ajde da vas vratim na ovo. Počinite vi šinjelom. Jeste vi rekli, jesu vaše reči da se nalazite pod šinjelom Dragana Đilasa? Hoćete da vratimo Srbiju u 99. kada je vaš predsednik dobio stan dok su na nas padale bombe? Hoćete da vratimo Srbiju u 99. Jeste tako rekli? A koliko imate odbora? Je li imate 70 ili 75 odbora jer je taj Đilas? Hoćete da se vratimo na 99. kada su raspustio sve koji ga ne slušaju? Kada su ubijani novinari? Gde vam je omladina, gospodine Miličiću? Možemo da se vratimo. Gde vam je omladina? Kada smo 2000. morali da vratimo 30 ostalih penzija. Kada smo vratili staru deviznu štednju, kada je Srbija bila izbačena iz jednih nas. 619 miliona evra u džepove Dragana Đilasa se vratila. Kako da vam kažem, baš mi je sad ovo sve potpuno bez veze. Molim vas, dakle, ajmo o budućnosti da pričamo. Šta je to što ćemo imati posle ovog 13. Jel možemo mi da očekujemo bilo kakvu vrstu komunikacije, a da to nije ovo? Vi 90-ih ovo, vi ovo 2000-ih. Dakle, šta je to gde vi vidite i gde vi vidite
Srbiju u narednih 5 godina. Da, pa kao što vidite, ja sam došao s idejom da lepo razgovaram na temu tih izbornih uslova. E sad, ako sagovornik neće o tome, možda ga je strah da se vrati u stranku ako bude razgovarao pristojno sa bilo kim iz Srpske napredne stranke. To je nešto čim će oni morati da žive. Recimo, te njihove budućnosti nema bez te njihove omladine koje su raspustili jer su počinjeli... A ste umešali prste malo u DS? Pa da vam kažem nešto, meni je baš bilo simpatično kad su počele priče na tu temu. Jer vidite, Dragan Đilas je tu stranku razlupao kao staru kantu. Kao da je nas pitao na koji način treba da ju propasti. Rasturi im 75 odbora u danu, pola glavnog odbora više ne sme da uđe u stranku od straha od Dragana Đilasa, omladinu nemaju, penzionere nemaju. Ja mislim da je Zoran Lutovac trenutno na 10 funkcija. On je sve tamo, pošto više nikog nema, sve ostali izbacio. I to je sve Dragan Đilas uradio, zato što ih drži u šaci. I to je rekao i gospodin Miličić. I mnogi iz njegovog okruženja su to rekli. I danas kaže meni, ja tu nešto pričam. Pa to su njihove reči. I samo da vam kažem, to što je tako uradio, on je njima samima uradio i oni su to sami sebi uradili. To sa nama nikakve veze nema. Jesu oni prihvatili da imaju gazdu koji ih drži u šaci zato što im je uzeo dug? Jesu, prihvatili su. On ih zadužio, pa ih prebacio u svoj džep. To je njihov problem. Dobro, a kime vi izlazite u stvari? Ali Srbija, da vam kažem, za budućnost. Samo da vam kažem za budućnost. Jedna rečenica. Srbija će završiti i ovu rundu razgovora. Srbija će usvojiti ove zakone o kojima sam pričao. Srbija već sada ima 100 puta bolje izborne uslove nego što su bili u njihovo vreme. A sprovodila je izbore po njihovim zakonima. Sad to sve lepo napređujemo i čestitaće, vidjet ćete. I OEBS i Evropski parlament, svi sveta će reći, ovo su bili izborni uslovi, izborni standardi kakve Srbija ne pamti, nikada nisu bili ni blizu tako dobri. Po takvim uslovima mi ćemo kao pod bilo kojim drugim pobediti. Jer ne postoje izborni uslovi pod kojima može Dragan Đilas, dokazani lopov, da pobedi Aleksandra Vučića. Šta je to o čemu ćete vi u budućnosti da razmišljate? Dakle, da li je prvo na redu to da mora da se završi proces u Demokratskoj stranci, taj proces raspada jedne velike stranke koja ima, kako vi kažete, toliko dugu istoriju? Gde je danas Demokratska stranka? Šta je Demokratska stranka danas? Demokratska stranka nije u fazi raspada. Demokratska stranka je jedina opozicijna partija koja ima 160 aktivnih opštinskih odbora. Demokratska stranka je jedina opozicijna partija koja ima odbornike u 111 opštini gradova širom Srbije. Demokratska stranka je jedina opozicijna partija koja ima 16 poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srbije i 8 poslanika u autonomnoj pokrajini Vojvodine. To što nekom iz vlasti, nekom iz opozicije odgovara da nestane Demokratska stranka, jer kolege iz Srpske napredne stranke nikada neće moći da budu glavni evropejci u Srbiji dok god postoji Demokratska stranka, jer je to nukleus Demokratske stranke, a neki iz opozicije... Vi niste evropejci, vi ste dveri. Mogu da završim, ja sam pristojno saslušao, molim vas, kako možete da utičete na gosta, a pojedini iz opozicije, iako su kupili svoje stranke, neće moći da ih naprave da budu konzistentni. Dobro, šta je budućnost? Dakle, šta će se dešavati u naredne 2 nedelje sa Demokratskom strankom? Šta vi sada čekate? Mislim da građane Srbije ne zanima šta će se dešavati s Demokratskom strankom. Građane Srbije dešava da li će se održati izbori kao što su se održavali poslednjih 7 godina, gde će Srpska napredna stranka vas maltretirati, ne bukvalno vas uhvatiti za ruku. Ako ne potpišete siguran glas i ako ne izađete tog dana na izbor, onda će vam poslati Zvonka Veselinovića i Milana Radojičića da vas tuku i da vas maltretiraju. A ko je vama bio na vratima, gospodine Miločiću? Pa nije bio niko meni, ali sam prisustvovao, pa meni ne može da dođe niko. Ali je bio moje majici, gospodin Orliću. Vaši batinaši su dolazili u moju rođenu kuću i terali moju majku da potpiše siguran glas. Ona je rekla, moj sin je Radoslav Milojičić. Oni su rekli, pa šta, bit će bolje za vas da potpišete. Da li je to normalno? Da li mislite da... Vaša majka prijavila te ljude? Nije prijavila, prijavila meni. Zato što ja ne želim da prijavim. Recite mi, jako je važno, kako mislite nije važno šta će biti sa Demokratskom strankom? Vi ne obraćate vašim glasačima, kome se obraćate? Mi se obraćamo i Demokratska stranka će rešiti svoje probleme unutar sebe. Postoji problem, politički problem. U kom roku ćete rešiti te? U narednih mjesec dana postoji politički problem. Mislim da pod ovakvim uslovima, sa ovakvim sagovornicima, sa ovakvim izbornim uslovima, Demokratska stranka ne treba da izađe izbori i to nije sporno. Da li je dobro da se donese bojkot 7 mjeseci pre održavanja izbora? Naravno da je to greška. Bar sam ja govorio bezbroj puta da sve ovo što radi Boško Obradović odgovara direktno Aleksandru Vučiću. Aleksandru Vučiću odgovara da se ne izađe na izbor. Aleksandar Vučić će biti prvi državnik posle 90. godine koji će imati 2/3 poslanika u parlamentu.
Znači, moći će da radi šta god. Vi u parlamentu sada slušate gospodina Orlića i Martinovića i nemate nikog sa druge strane da im replicira i građani Srbije misle da su oni u pravu. Sve što izgovori Srpska napredna stranka je laž. Zadužili su zemlju 10 milijardi evra za samo 7,5 godina svoje bahate i korumpirane vlasti. Bravo. Vlast Demokratske stranke, za koju oni kažu da je bila loša, samo jedno pitanje je zadužila zemlju za 1,1 milijardu za 8 godina svoje vlasti. Kažete. Da li mogu da završim? Ne, možete li. Ako mi nismo u pravu kada govorimo o Skupštini, a što je vaša klupa prazna? Što vi niste tu da kažete, e, nije tačno? Što vi niste tu da kažete, nije tako? Zato što mislim da je stranka donela odluku po meni pogrešnu da izađemo iz parlamenta. Pa pogrešno to vam pričam. Dakle, oni koji kažu ne treba politika se vodi u Skupštini, pogrešno vam govore. Oni koji kažu treba vlast na ulici, znači taj vaš Đilas i vaš Obradović, pogrešno vam govore sve vreme. Ne treba nikome vlast na ulici, ne treba nikome razbijena glava, niti rasturen ulaz u Narodnu skupštinu. Dođite pa ko ljudi pričate. Dobro, od 1 do 5 ocenite ovaj vaš jutrošnji dijalog. Šta hoću da dam? Broj? Hoću da date ocenu. Ja se slažem s vama. S kim? S vama. S vašom ocenom. S vašom ocenom se ja slažem kako god vi da date. Jer vi ste ovde domaćin, vi ste ovde domaćin. Pa dobro, ne, pitam, pa ljudi vole da budu i samokritični. Dakle, šta vi mislite, kako je ovo izgledalo? Naravno da je moglo bolje, ali da vam kažem nešto. Pa dobro, recite mi od 1 do 5 koliko je. Ne možete da očekujete petice. Ako imate razgovor u kom se neko očigledno trudi da se dopadne ljudima koji hoće ne demokratiju nego vlast preko ulica, onda taj pokušava da bude agresivan u razgovoru. I onda tu ne možete da očekujete neke visoke standarde. Ali nisu bitni naši razgovori. Samo mi recite koja je ocena. Koliko je bitna budućnost Srbije. Da bi budućnost Srbije mogla da se meri tim ocenama koje su odlične. Da bi mogla da bude petica. Nama pre svega treba mir, stabilnost, stabilan ekonomski napredak. Da bismo to imali. Ne trebaju nam agresija, histerija, mržnja i tenzija u društvu. Đilas, Obradović i ovi iz Demokratske stranke koji se nalaze pod njihovom šapom. To moraju pre svega da razumiju. Dobro, dajte mi odgovor na moje pitanje. Ili recite, neću da odgovorim na vaše pitanje. Pa ne, pa šta je ovo? Je li dvojka? Pa ne znam, pitanje za vama. Uopšte nije važno to. Dakle, važno je nešto drugo. Da ova zemlja ima perspektivu, da bi mogla da ima perspektivu. Ne treba ljudi više da mašu vešalima, ne treba da mašu testerama, niti da razbijaju sve oko sebe. Izađite lepo, bavite se politikom, hoćete na izbore, može, nećete, ne morate, samo nemojte druge ljude da ugrožavate, nemojte nikoga da tučete i nemojte ništa da uništavate. Politika nasilja nikada nije bila politika Demokratske stranke i mislim da je važnije od toga šta se trenutno dešava za pregovaračkim stolom ili kod vas u medijima, to da je danas 50.000 dece koji su obuhvaćeni osnovnim i srednjim obrazovanjem gladno. 50.000 dece nemaju novca za užinu. Demokratska stranka je predlagala, lično ja sam predlagao izmjene. Čekajte, sad i vi radite isto. Ja vas jedno pitam, vi drugo odgovarate. Odgovorite mi, naravno. Ali ne razumem šta se desilo to u komunikaciji ljudi, vi ga jedno pitate, on drugo priča. I vi i vi. Da su 500.000 roditelja poslali na ulicu. I toliko su brinuli za njih. To je prosto netačno. Danas 50.000 ljudi godišnje odlazi iz zemlje. 50.000 ljudi beži iz Srbije zbog politike Aleksandra Vučića i gospodina Orlića i Srpske napredne stranke. Mislim da ovo nije dijalog kako treba da se vodi ni u parlamentu ni na medijima. I mislim da je ovo još jedan dokaz da šta god krenete da govorite protiv Martinovića, protiv Orlića, protiv Vučića, protiv Stefanovića, da govorite o Aleksandru Obradoviću, gospodin Orlić upada u reč, da građani Srbije ne bi čuli da jedan pošten, čestit čovek 3 meseca sedi u zatvoru ili u kućnom pritvoru samo zato što je ukazao na korupciju Srpske napredne stranke. Ja mislim da to nije normalno nigde u svetu. Jeste. Pričate o čoveku čija mama zarađivala od prodaja. Zašto ga niste uhapsili pre toga? I sad mi treba na to da svedemo pitanje izbornih uslova u Srbiji, o tako. Pa da vam kažem nešto. Time što ste došli ovde, vi ste veliku stvar napravili. Vaš predsednik neće da ide ni na jedan mediji, a onda priča kako ga u medijima nema. E isto tako priča o pravdi u Srbiji. Mislite na gospodina Lutova? Pa da, odbija televiziju jednu za drugom, neću ovde, neću onda, onda kaže, e, nas nema u medijima. Isto tako na temu bilo kakve pravde u Srbiji. Mi usvojamo zakone po kojima se procesuiraju razna krivična dela, čak i korupcija, trgovina, uticajem. A onda se neko nađe pametan i kaže, ne, vi ste korumpirani. Čekajte, niko od nas nije kao Đilas. 619 miliona evra prebacio na račune svojih firmi dok je bio ili gradonačelnik ili ministar. To je samo ono radi u ovoj zemlji. I ne samo u ovoj zemlji. Nema zemlje u svetu gde ste takav primjer imali. I ko je onda korumpiran? Ko onda zloupotrebljava utice? Gospodine Miličiću, vi to sve znate. Zvonko Veselinović. Ali nema niko 619 miliona evra. Aleksandar Martinović. Ali nema ni on 619 miliona evra. Govorimo o ocu ministra policije koji trguje oružjem. Nema 619 miliona evra. Vi zbog toga privedete Aleksandra Obradovića. A pričate gluposti.
tabloida Milona Brkića. Hoćete da govorimo o Jovanjici? Znate šta je bilo za Jovanjicu? Hoćete da govorimo o stanu koji je Tomislav Nikolić dobio dok su na nas padale bombe? Ovo je vaš Aleksić koji je tu priču pokrenuo. Zadužili se Srbiju 10 milijardi evra, gospodine Noriliću, za samo 7,5 godina vlasti. Tučete političke protivnike. Šta je sa Lidijom Vagner koji su vaši batinaši maltretirali ispred Skupštine kada je bila inauguracija Aleksandra Vučića? Samo budite strpljivi 3 sekunde. Onog momenta kada su ljudi Srpske napredne stranke rekli, dobro, vi samo pričate, a nećete da podnesete krivičnu prijevu. Evo, mi ćemo za vas da podnesemo krivičnu prijevu, pa nek tužilaštvo lepo sve ispita, da ne ostane ni trak sumnje. To je farsa. Da se vidi. Pa nije to farsa. To je farsa. Jer nemate hrabrosti da podnesete prijevu, da što znate da lažete. Temu sa 50.000 dece koje danas nemaju za užinu. Njihovim ste se roditeljima lepo zahvalili. Zašto niste prihvatili u Skupštini izmjeni dopune zakona koju sam ja predložio? Šta ste vi onda uradili? Da svako dete ima besplatan udžbenik što stoji u Ustavu. Rekli ste, to je neosnovano prijavljivanje zato što je to laž. Dakle, vi ste sami rekli da ste lažni. Ajde vidimo šta kažu naši gledalci. Da li je dogovor vlasti i opozicije moguće oko izbornih uslova? Jasno. Da, ne. Ali ste bolje prošli na sajtu b92.net, ne, 269, da, 35 i... 35%. Ne, 35 glasova, tako da znate da nešto baš i nije bila velika zainteresovanost, barem na sajtu 92. E pa dobro, baš vam hvala. Ne, vama hvala na pozivu, to su svakako važne teme i o njima treba razgovarati. Slažem se, nekada može i u boljem ambijentu, ali to su teme koje se tiču budućnosti Srbije i nama svakako treba taj mir, ta stabilnost i ta ekonomska izgradnja. A vama treba program definitivno, ovako ne možete ništa. Ovako ne možete ništa. Stranci brinite o građanima Srbije koje ste unazadili.